Dobrodošli na naš kanal. U ovom videu ćemo vam prikazati kako da spremite pitu sa spanaćem. Za ovu proceduru bit će vam potrebno oko 300 g spanaća, 6 jaja, 250 do 300 g brašna, 1 kašika soli, pola praška za pecivo, 1 šolja ulja i 1 šolja mleka. Pa da počnemo. Spanać obarite pa ga iseckajte što sitnije. Odvojite belanca od žumanaca, pa belanca dobro umutite sa 1 kašikom soli. Lagano umešajte žumanca u sneg od belanaca. Dodajte oko 150 ml ulja i isto toliko mleka. To je otprilike 1 puna šolja. Umešajte spanać i oko 300 g mladog sitnog sira. Postepeno dodajte brašno pomešano sa pola praška za pecivo. Lagano mešajte dok smeša ne postane homogena. Pecite 40 minuta na 180 stepeni. Prijatno!